U okviru Borskog kulturnog leta u Narodnoj biblioteci u Boru večeras će biti organizovana promocija knjige Dodir neba, čiji je autor naša sugrađanka Danijela Dobrišek. O tome, ali i ostalim aktuelnostima u Borskoj biblioteci, razgovaramo sa Vesnom Tešović, direktorom ove ustanove kulture. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i bolje vas našla i program za naše gledalce. Borsko kulturno leto, govorili smo o tome i opširnije, najavljivali generalno sve programe koji će biti u okviru Borskog kulturnog leta. Tu je i dosta programa koje je organizovala ustanova kulture Narodna biblioteka, pored ostalih ustanova kulture u Boru, pa evo i jedne promocije, a verujem da su se Borani uželjeli i toga jer ih ove godine manjka u odnosu na prethodne neke. Očigledno da je ta želja na neki način obostrana kako od onih koji su glavni akteri i organizatori takvih dešavanja, tako nadam se i od strane publike. Sinoć je bilo nešto što bi se moglo nazvati generalnom probom ove večeri koja očekuje naše sugrađane večeras. I ja po onome što sam mogla vidjeti tad, zaista vidim tu želju i potrebu da se na neki način pokaže to zaista sve prisutno bogatstvo duha koje i pored svih ovih nepogoda koje su nas ophrvale posljednjih godina i dalje živi u čoveku i u ovom našem komši, da tako kažem, i sugrađaninu. Sve u svemu, Danijela Dobrišek se po prvi put pesnički predstavlja borskoj javnosti. Pretpostavljam da krug njenih intimnih prijatelja to zna već duže vreme, ali evo od danas ti njeni duhovni plodovi postaju nešto što bi se moglo nazvati opštim dobrom. O knjizi će govoriti i na svojstven interpretatorski način je predstaviti Ružica, ja se izvinjavam, ali izvini Ružice i ti nikako da zapamtim prezime, Ružica Milosavljević. Ona je profesor, koleginica naša, radi ovdje u Boru kao pedagog po osnovnim školama. I ona će govoriti stihove Danijele Dobrišek. A celo to veče je u stvari predstavljeno kao poetsko-muzičko veče. Jeste, to je znači, u prvom planu ta intimna, emotivna, s obzirom na dominirajuće osjećanje, ljubavna poezija Danijelina. Ali uz nju, uz Ružicu, tu će biti i četiri devojke iz etno grupe Đurđevak sa svojim muzičkim pedagogom Tamarom Glišić. I one će napraviti jedan svojevrsni mozaik tih etno pesama koje također imaju kao glavni motiv ljubav. Tako da sve je to naravno začinjeno muzičkom pratnjom Tamarinom. Tamara će pratiti Ružicu bilo svirajući klavir, bilo svirajući gitaru, pošto su oba instrumenta tu. I to će zaista biti onako početak, jedan lepi početak posle pauze od godinu i po. Jer mi smo posljednje događanje u biblioteci te vrste imali krajem februara prošle godine, ljudi moji. Tako da zaista mislim da smo se svi onako generalno uželeli, kako i oni koji hoće da iskažu sve to što posjeduju kao svoje duhovno bogatstvo, tako valjda i naši sugrađani koji treba to da prime i verujem da će ono što budu čuli večeras od 19 časova u Narodnoj biblioteci Bor zaista svima prijati i učiniti ovu letnju vrućinu podnošljivijom i onako začiniti je dodatno. Kada kažemo o letnjoj vrućini, a danas sam to htjela da dodam, treba da podsjetimo naše sugrađane da je klimatizovana prostorija, je li tako u biblioteci? Jeste, mada su te klime onako sitne, ali s obzirom da će biti uključene celo popodne, njih dve male valjda će iole upitomiti onaj prostor sale za programe. Nadam se da će doći neko srećnije vreme kad će te klime moći biti zamenjene nekim jačim
koja će tu ali zaista da napravi. Ali u svakom slučaju prijatnije nego, nego da nema bilo čega. Prijatnije nego na betonu u svakom slučaju. Lepo, lepa najava i kažem, svi su se uželeli ovakvih događaja, a tu i tamo po neki program se dogodi. Na glavnoj ulici ispred Doma kulture, ali ovakvog nečeg se zaista nije dugo bilo. Jer sinoć, recimo, dok je bila generalna proba u biblioteci, tu na trgu ispred Doma kulture bila je pozorišna predstava za decu. I zaista je bilo onako vrlo prijatno i dirljivo gledati tu dečurliju koja je onako s pomnom pažnjom sede na onim itisonima i posmatraju šta se dešava na onoj, uslovno da kažem, maloj bini koja je ispred njih i ti roditelji koji su poprilično blaženi za te dece. Tako da treba ljudima, zaista im je potrebna i takva vrsta hrane. Nego kada smo već pomenuli taj neki početak tih programa, programske sezone u Narodnoj biblioteci Bor, onda samo da najavim još nešto uz naznaku da zaista je ovo neki početak koji je poetsko-muzički. To će biti večeras, objasnila sam koji su realizatori, a već 31. avgusta, utorak 31. avgust, također u 19 sati, također jedno pesničko muzičko veče. Savez slovenačkih kulturnih zajednica i Zavod za kulturu Vlaha Srbije predstavljaju petojezičnu ilustrovanu zbirku rudarske poezije. O tome više kad dođe vreme, ali samo uz naznaku da će sada i ta poezija koja je nekako esencijalno vezana opet za ovaj naš prostor ovde, jer zaista ovaj grad jeste nikao na rudniku i čoveka koji u ovom gradu zaista nekako označava taj uslovno rudarski mentalitet i normalno je da će da će taj segment života se odraziti i kroz taj duhovni plod koji se zove poezija. I ta zbirka pesama će također biti onako predstavljena u tom nekom protkanom muzičkom tkanju koje će realizovati slovenački ženski kvartet Mali Venčak. Tako da imamo znači neke dve oblasti umetnosti u svom najlepšem spoju za evo sredinu i kraj avgusta meseca. Da, o toj zbirci smo govorili i u jutarnjem programu. Gledaoci već imaju otprilike predstavu o čemu se radi i povodom Dana rudara smo pominjali. Tako da, eto, najzad je došlo vreme da se ona ispromoviše i na onaj pravi način, onako kako smo uvek navikli da čujemo o novim književnim delima. Osim ovih promocija i ovog programa, dešava se još dosta toga u biblioteci, ono iza što mi negde ne vidimo, a gde najviše posla ima generalno tokom cele godine. Šta je sada tokom leta aktuelno, a da pomenemo pritom kratko i samu donaciju o kojoj smo već pričali u informativnom programu, ali da sad kada ste već tu donaciju knjiga. Aktivno je dosta, da, konačno je realizovana i ta donacija od strane kompanije Zijin. Dobili smo knjige u vrednosti od 150.000 dinara koje, koliko god možda nekome zvučalo skromno, nama je zaista izuzetno dragoceno jer je napravljen takav dogovor da smo mi od kompanije tražili knjige u tom iznosu, ali naravno biblioteka je ta koja je birala naslove, samo je taj račun transferisan umjesto biblioteci Zijinu. Naslovi su upravo oni koji su nam jako, jako potrebni jer s obzirom na jako dobru nabavku koju smo imali ranije godina i naravno na uslovno da kažem profesionalno lukavstvo izdavača koji prave serijale romana, onda su naši korisnici navikli na određeno štivo, s nestrpljenjem očekuju neki naredni drugi, delove, peti da, ili da, sedmi da. Deo. A onda je, s obzirom na nemogućnost nabavke prošle godine, to bilo presečeno, a onda je dodatno, s obzirom na drastično umanjena sredstva za kupovinu knjiga u ovoj godini, dodatno postalo jako uslovno. Sada mi smo u situaciji da tražimo, tako prioritetno razmišljamo šta naručiti od knjiga. Tako da nam je ovo zaista došlo kao jedna čudesna injekcija da mi možemo da uzmemo knjige koje su nam neophodne da bismo dopunili neke kolekcije koje imamo
Radi se zaista o ovoj popularnoj literaturi koja se najviše čita u biblioteci, kako za odeljenje za decu, tako i za odrasle. Tako da je zaista to bilo jako, jako vredno i jeste nam vredno i bit će vredno i korisnicima koji to budu čitali. Inače je onako, ako se ja pitam, neki ružan trend finansiranja delatnosti ustanova kulture. Sad, konkretno da kažem Narodne biblioteke Bor, ne znam šta se dešava u muzeju i Centru za kulturu. Ako se uzme 19. godina kao neki reper, mi imamo sada, i evo konkretno završen je predlog finansijskog plana za narednu godinu, 3 miliona manje. I sad kad vi imate na umu da u toj masi se nalaze i zarade za zaposlene, a mi smo svi na broju, i naravno te zarade pomalo rastu. Ako se ima na umu da su stalni troškovi koji također pomalo rastu, a kompletna masa nam je 3 miliona manje, onda šta nama ostaje za osnovnu delatnost biblioteke? Znači, kako za nabavku knjige, tako i za programe. I kad ste pomenuli programe, pa mi i ove godine i one naredne imat ćemo od grada 200.000 dinara. Mislim, šta napraviti s njima kada otprilike u bruto iznosu program košta 30.000. Mislim, ne može drugačije kad saberete sve troškove koji on ima. I onda nam, eto, preostaje da ili konkurišemo ka Ministarstvu kulture ili da tražimo pomoć tu nekih snažnih subjekata koji deluju u ovom gradu, kao što je Ziđi na kraju krajeva. A kad ste pomenuli o tim važnim poslovima koji se obavljaju, a nisu toliko vidljivi, ja sam zaista baš onako srećna što smo ove godine od Ministarstva kulture dobili sredstva za nadogradnju naših sajtova i kompletne te softverske i hardverske infrastrukture koju biblioteka je do sad imala, a sad će imati još bolju. Te će onda svo to digitalizovano blago koje imamo i koje će se digitalizovati u budućnosti biti još vidljivije i sa onom tehnikom ocerovanja, sad da ne zamaramo naše korisnike, ali bukvalno digitalizovana građa će posredstvom tamo neke zadate reči biti dostupna sva građa koja ima tu temu, recimo taj motiv, već kako bismo to mogli reći, bit će pristupačnija našim korisnicima. I to je zaista jako, jako, jako dobra stvar i hvala Ministarstvu kulture koje je imalo sluha za toliko da nam sve to omogući da uradimo kako treba. Do kraja godine bit će i taj posao završen. Da. Drago nam je, bar zbog eto tako nekih lepih momenata koji se negde dogode i onda uslovno rečeno omoguće da bar nešto funkcioniše kao što je ranije funkcionisalo, ali opet kažem, radovaćemo se, čini mi se, još više svaki put kada najavimo neki od ovakvih programa koji će biti večeras i 31. avgusta, shodno za tome da ih je malo. Za sada su to programe sa lokala, uz pomoć naših sugrađana. Da. Vama hvala na gostovanju i na ovim lepim najavama, a vi, poštovani gledalci, iskoristite prilike, neće biti puno, nažalost, s obzirom na financijske mogućnosti ili ti nemogućnosti koje su bile i prošle godine i ove, a shodno samo situaciji jedna rečenica naredne, zanimljiva za tinejdžere. Početak septembra, Marčelu u biblioteci. Aha, dobro, odlično ste završili ovaj razgovor. O tome tek početkom septembra ćemo sasvim sigurno razgovarati i ovdje. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama. Idemo na vremensku prognozu.